Poštovani gledalci, veliki pozdrav iz kuće Slobodnih medija u Zaječaru. Vi pratite još jednu podcast emisiju pod nazivom Zaječar stazama održivosti. Seriju ovih emisija realizuje Fondacija Iskorak iz Zaječara u okviru programa Globalni izazovi i lokalna rešenja koje podržava Akademija za razvoj filantropije u Poljskoj. Cilj ovog programa jeste da vidimo kako mi iz naše lokalne zajednice i iz perspektive našeg lokalnog delovanja doprinosimo globalnim ciljevima održivog razvoja. Naime, Ujedinjene nacije su 2015. godine na svom samitu usvojile agendu 2030 koja se tiče ostvarivanja ciljeva održivog razvoja na globalnom nivou do 2030. godine. Države potpisnice su se obavezale da će svaka na svom nacionalnom nivou doprinijeti ostvarenju ovih ciljeva. Republika Srbija je takođe potpisnik ove agende i u tu svrhu realizacije ciljeva održivog razvoja formirala je multisektorsku radnu grupu. Ciljeva održivog razvoja ima ukupno 17 i svi su međusobno povezani i naslanjaju se jedan na drugi. Sve zajedno možemo ih posmatrati kroz tri dimenzije, a to su ekonomski rast, socijalna inkluzija i zaštita životne sredine. U okviru ovog našeg serijala mi ćemo sa našim gostima razgovarati o ukupno 7 ciljeva održivog razvoja za koje smo smatrali da se tiču i da su jako bitni za naš grad Zaječar. Ovu emisiju posvetili smo cilju održivog razvoja pod nazivom Održivi gradovi i zajednice. Ovo je jako široka tema o kojoj bismo mogli da pričamo danima, da napravimo poseban serijal samo za ovu temu. Međutim, fokusirat ćemo se na nešto što se zove čist vazduh, to je nešto što nas onako jako muči u našem gradu. Mi imamo, naime, jedan paradoksalan i neodrživ sistem, to jest situaciju gde tokom zimskih meseci se grejemo, ložimo razne goriva da bi nam bilo toplo, a u stvari trujemo sebe, zagađujemo vazduh i udišemo jako nekvalitetan i jako zagađen vazduh koji narušava naše zdravlje. E pa, u tu svrhu sa nama su naši gosti Mladen Šljivović, nastavnik fizike Zaječarske gimnazije. Zdravo, Mladene, dobrodošao. Hvala. I Tara Lazarević, učenica trećeg razreda gimnazije u Zaječaru. Posle ćemo naknadno reći zbog čega konkretno je Tara gost u ovoj emisiji. Ništa, da počnemo od tebe, Mladene. Mislim, ne smetite što smo na ti, pošto se dugo znamo. Pored toga što radiš kao prosvetni radnik i trudiš se da svojim učenicima približiš, da kažem, nauku na jedan zanimljiv način, neki fokus i sfera tvog interesovanja jeste i zaštita životne sredine, pogotovo vazduha u našem gradu. I bio si deo jednog programa, jednog projekta koji sprovodi jedna beogradska organizacija, a tiče se merenja, građanskog merenja čistog vazduha, to jest vazduha generalno, koji pokazuje se na merenju da baš i nije čist. Pa reci nam nešto o tome. Pa recimo ovako, negde ja verujem da bilo koji projekat, bilo koja stvar počinje jednim malim korakom, a svakako da ono prvi korak jeste ajde da pokrenemo neko merenje, ajde da vidimo mi čega mikrofon sve to ima. Ne, ti približi mikrofon sam. Da vidimo čega sve to ima i šta se to zapravo dešava sa ovim našim vazduhom. I kada sam otprilike negde, mislim, bilo je jasno, Zaječar, ok, znamo svi da ima problema sa zagađenjem, ali ne moramo svi da kažemo to je tako i da prihvatimo, ali mi nemamo zvanične mere. Mi nemamo mere u realnom vremenu, mi nemamo sistem obaveštenja koji će reći, sad je preporuka da srčani bolesnici odmore, da ovi koji su preže bolesni ne izlaze napoje, da se malo ne lutiraju u prostoriji itd. Znači, tako nešto ne postoji, mi koristimo neku gravimetrijsku metodu koja jeste pouzdana i jeste tačna, ali ne možete da razlikujete ni tip čestica, ni ništa. Ali možeš da, ajde, za ljude koji ne znaju, koji prvi put čuju, da objasniš šta je to metoda i zašto se razlikuju od merenja u realnom vremenu?
najprostije rečeno, ostavite jednu posudu preko noći, ostavite tako nekoliko dana i onda merite onaj talog koji se našao na dnu. E, ta masa tog taloga vam otprilike daje podatak koliko je zagađenje. I prema tim podacima, takav način merenja, Zaječar je negde odmah uz Valjevo, malo ispod Valjeva po zagađenju, prema broju dana, prema proseku na nivou godine. Ali mi istovremeno nemamo taj problem toliko zagađenja leti. Znači, jednostavno morali smo da pronađemo neki način da počnemo bilo kakva merenja, pošto za ovu zvaničnu stanicu koja bi to lepo merila i koja bi stvarno bila jedna referentna stanica, mi to nemamo trenutno, znači građani nemamo trenutno para. Ali, na svu sreću, Beogradska otvorena škola nas je pozvala i ponudila da nam da dva merača ove, senzora sa pehreca. Malo smo kasnili dok smo ih dobili, sastavili, tako da je, tako da smo maltene preskočili ovu grejnu sezonu. Međutim, podaci koje smo dobili su prilično onako alarmantni. Ono što moram da napomenem još jednom, senzori jesu dobri i jesu prilično onako pouzdani, ali ne možemo da kažemo, e sad ovo je referentno, ovo je zvanično kako jeste. Bitno nam je da recimo od 4 senzora koje su Zaječaru, 3 se prilično lepo poklapaju. Ono, tačno možda vidjeti kad su naišli pikovi, kad je kreće zagađenje, kad se ove, to malo smanjuje negde. I to je neki prvi podatak koji mi trebamo da objavimo, sa čim trebamo da izađemo, da bismo rekli, ok, ljudi, hoćemo referentnu stanicu, hoćemo sistem obaveštenja, pa onda tek možemo da pričamo, da upiremo prste koje sad krivi i tako da je. Ovo je, znači, vazduh koji svi dišemo i trebamo svi zajedno da rešavamo ovaj problem. Dobro, ti senzori, šta mere, koje sve čestice? Najopasnije, koliko ja znam, a ti me ispravi ako nisam u pravu, su čestice PM2.5. Da, 2.5 mikrona. One su najopasnije mikrona po ljudsko zdravlje. Jesu, zato što one u stvari mogu bez problema da prođu u krvotok. Jednostavno, ne možete da se zaštitite kad uđu pluća, tu onda ostaju prilično dugo. I sad da biste razumeli ceo sistem, gleda se i koliko ih je, znači kolika je koncentracija i koliko dugo ste izloženi njima. Znači, nije jedna kraća izloženost nekom većom koncentraciji neće ostaviti neke posljedicu. Duža izloženost čak i manjim dozama je već prilično opasna. Mi smo imali situaciju da naši senzori koji mere, znači kažem još jednom ponovim, građansko merenje u realno vremenu, pokazuju da mi zimi idemo i na nekih 80 do 100, u nekim trenucima je čak išli na 250, hvala Bogu nije dugo trajalo. Naš zakon prepoznaje granicu od 25 kao dozvoljenu, granicu od 30 kao tolerantnu, nešto ćemo da pogledamo kroz prste. Svetska zdravstvena organizacija smatra da je vazduh čist isključivo ako je ispod 5. Znači, 5 mikrograma po ovom metru kubnom. I sad, kad vidite takve broje, vi shvatite da mi čist vazduh, pa evo, zadnjih par dana mi smo negde oko 10. Tako je, jutro smo bili 11. 10-11. I to je, da kažem, eto, ušli smo u neku mirniju fazu. Treba nastaviti merenje. Naravno, ja nešto ne očekujem preko leta neka velika poboljšanja. Već na jesen, tu smo, spremni smo, čekamo. Samo bih napomenuo još jednu bitnu stvar. Merenja ne ukazuju na nešto što je mnogo bitno, to je sastav tih čestica. Mi znamo da pretpostavljamo da su čestice u Zaječaru u stvari čađ i onaj deo koji nije kompletno sagoreo od ugija ili ko zna čega šta smo već uložili. Uglavnom sumpor. Ne, sumpor nije posebno mere, ali pretpostavljam da nešto što nije sagorelo do kraja, da je lošo i odžak ili pepeo ili neki drugi materijali. Znači, stvarno ne mogu da ovako da kažem, jer nisam analizu tako radio. Bor ima drugačiji problem. Znači, recimo, kod njih je zagađenje ispod te normale i po tom delu deluje kao da je čisto. Kad uzmete u obzir da je sastav njihovih PM čestica uglavnom vezan za teške metale, evo da vam se upali lampica. Tako da ne treba bežati od toga i reći jeste, mi smo, imamo zagađenje i moramo nešto da preduzimamo i neće biti najverovatnije jeftino rješenje, ali negde u nekom trenutku moramo da krenemo. Da. Bor, čak i institut sad za metalurgiju, rudarstvo i metalurgiju izbacio neke statistike da bor ima
uvećane vrednosti arsena, uvećane vrednosti kadmijuma. To su metali za koje znamo da ne mogu da se očisti iz organizma. Znači, to oni se, teški metali se talože u organizmu i večno su tu. Tako da je to dosta alarmantno, a za zaječar još uvek ne znamo. Ono što znamo za zaječar, da je za 2022. objavljena statistika da smo imali nekih 130-140 dana prekoračenja PM10 čestice, jer nemamo mere, nismo imali referentno merenje za 2,5. Ne razlikuje se, znači kad jedan skupite u istu posudu, vi više ne možete filtrirati šta je 2,5, šta je 10, šta je 1. E, ovi senzori koje koristimo mogu to da urade i tačno se vidi koji je nivo zagađenja. E, i tu, ja bi tu sad, to kad pogledaš ono što si ti pričao, što je najvažnije, a to je da se računa da je kod nas zimi zagađenje, to ispada, kad podeliš sa dva, ispada da skoro svaki zimski dan je kod nas u 2022. bilo prekomerno zagađenje. Ne, na osnovu ovo, koliko sam ja pratio rezultate ove godine, od kako smo postavili negde februara, ja mislim, u jednom momentu smo bili na 30, ne da oko 4 ujutru. I to je to, mi smo sve vreme preko. Znači, mi smo sve vreme i ubičasta ili ono, narandžasta zona. Nismo mi uopšte ni bili ni blizu onog što Svetska zdravstvena kaže da je kao čist vazduh. Znači, tu smo daleko. Mi smo čak bili, znači, iznad te granice koje su dozvoljene. I sad kažem vam, ja, ono, još uvek sam mlad i zdrav, pa mogu to da ponese, nije mi problem. Međutim, postoje ljudi koji to reaguju, koji jednostavno i statistički, to je sad ono isto što treba da objasnim ljudima, statistika je jako čudna nauka. Vi bukvalno trebate da uporedite koliko češće ljudi u Zaječaru obolevaju od nekih bolesti u odnosu na neku drugu kontrolnu grupu, pa da onda vodimo zaključak kako je to. Hvala Bogu, neko je radio već merenja na nivou svjetskih i zna se, otprilike srčani bolesnici su izuzetno rizična grupa. Sad još jednom moram da ponovim da ne bih dizao paniku. Ova merenja prilično su pouzdana, prilično su lepa, ukazuju da Zaječar ima problem, ali ajde da još uvek insistiramo na toj referentnoj meteorološkoj stanici da bismo mogli kasnije i da dođemo u priliku da i konkurišemo za neke projekte ili da skrenemo pažnju na sebe, da nekako na neki način nešto moramo da preduzimamo. Da možemo da, izvini, da dokažemo u stvari da je vazduh stvarno zagađen. Mi to vidimo golim okom kad je baš hladno i kad se loži, ali potrebne su nam, da kažem, dokazi u vidu merenja. Tako je. Znači, to nije nešto što sad trebamo da okrivljujemo bilo koga ili već šta. Jednostavno, tako je trenutna situacija. Znamo sad i koje su ovi prosečni prihodi u Zaječaru. Ima malo, da smo i malo bahati po tom pitanju, moram i to da priznam, ima malo utica i geografija, da se nalazimo u jednoj kotlini, pa nema nijekih vetrova koji će to da reše, ali generalno gledano, to jeste situacija u kojoj moramo da počnemo da razmišljamo. Sad, rešenja su obično bolna, obično traju i onda treba da pronađemo način da pronađemo nešto što će pokrenuti situaciju, neki dugoročni plan da mi možemo i ekonomski da izdržimo i da na kraju kraja ove sve deca kojih ima sve manje i manje, da i ona mogu da nastave da žive u ovom gradu. E sad, ajde sad ti mene ispravi ako ja grešim, čak i u zvaničnim dokumentima grada Zaječara, kao što su akcioni plan, stoji to da mi po nivou tog oboljevanja od tih bolesti izazvane aerozagađenjem prednjačimo u odnosu na... Da, broj prevremenih smrti. Ja sad ne znam tačno da citiram ovaj podatak. Postoji taj akcioni plan. Sad ja moram da proverim, nisam skoro gledao. On je trebao da bude odobren od strane ministarstva i zaštitu životne sredine. Nisam siguran da li je, dokle se stiglo s tim, da li Zaječar ima... Znači, plan je napisan, predložen, ali dokle se stiglo sa tim, stvarno ne bih znao da vam kažem u ovom trenutku. Kaže, meni je ove godine bio cilj da ja nabavim senzore, da ih postavim na neka mesta gde će se okupljati omladina, znači kao što je recimo omladinski centar ili kao što je gimnazija, da mi krenemo polako da pratimo, da pokrenemo neku priču, neku malu
debatu. Ja jednostavno sam više za taj jedan, da kažemo, naučni pristup i za pristup obrazovanja. Jer verujem da u jednom trenutku mi i ove klince i nas moramo da edukujemo i da objasnimo zašto to ne treba da prihvatimo, zašto je to loše, šta možemo mi kao individualci da radimo. Ne postoji magično rešenje da mi kažemo puf, uradili smo to i sad je vazduh čist. Znači, te snove možemo da zaboravimo. Biće potrebno vreme da se svi ovi faktori sklope. Mislim da je tom pitanju obrazovanje prilično bitno i da je bitno govoriti, makar za početak otvoreno reći jeste i ono problema sa zagađenjem, jeste, ovo su neki uzroci ili ovo jeste, ovo je sadržaj pepela, ajde sad da rešavamo jednu po jednu situaciju dok ne dođemo do nekog normalnog vazduha. Da. Zimu smo se ti i ja čuli oko tih senzora, ti si mi rekao da ćeš dobiti dva senzora, pa smo ih onda i postavili zajedno. U omladinskom centru je jedan, jedan si ti postavio u srednjoškolskom centru i postoje još dva. Jedan je negde kod Đure Jakšić škole. Tako je, u Lenjinoj ulici, ali ja ne znam stvarno ko je. A četvrti, ne znam tačno. Četvrti je negde u naselju Vlačić, ali nisam siguran stvarno ko je. Ja nisam tačno u ulicu da lociram. Inače, da kažemo da se ti senzori kače, da su prikačeni na globalnu mrežu. Jesu. I da svaki građanin može da ode na link, na sajt i da vidi koliko je trenutno merenje. Bukvalno u svakom trenutku možete da odete na sajt sensor.community.com, pronađete grad koji vas zanima, vidite tačno za svaki od senzora koliko je merenja pokazivo, imate čak i onu srednju vrednost u 24 sata. Mi, da kažemo registrovani, imamo pristup za godinu dana, pa ja mogu sad da proverim kako se to kretalo tokom cele godine. Još uvijek pokušavam da vidim da li postoji neki način da se skinu ti podaci pa da se malo kao obrade, da se predstavlja neki drugi način ili je moguć samo ako preko fotografije, ali u svakom trenutku je moguće pristupiti. Izuzev što danas gimnazijski je trenutno nedostupan, moramo da updateujemo Wi-Fi tamo da... Pa ja kad sam gledao radio je pre par sati, možda trenutno, mislim, nije radio ovaj četvrti u Vlačićima. Ne, mislim da, dešava se to. Mislim da je danas smo imali problema sa internetom. Jer on traži u stvari da imate konstantan pristup Wi-Fi-u, da imate konstantan pristup struji, to nije baš naivno obezbediti o nekim uslovima. I nekako sam ja i birao te lokacije da budu onako povezane i za omladinu i da to bude neko mesto gde bismo mi mogli da kažemo ok, mi u blizini gimnazije nemamo neki veliki izvor zagađenja. U blizinu omladinskog centra je nažalost ona magistrala kroz koje prolaze, ali ajde da vidimo ako se ti podaci nešto drastično razlikuju, onda je problem saobraćaja. Ali stvarno nema neke velike razlike. Stvarno čak postoji jedna mrtva trka koja gori, ja ili ti, tako da... Čak i Vlaška Mala je jako dobra. Ona vodi. U negativnom smislu. Premijer Liga. Ovo u Lenjinovoj ulici kod Đure Jakšić škole, ona, da kažem, pokazuje najbolje rezultate. Verovatno tamo ima dosta zelenila, možda malo i protok vazduha, vetrova koji nosi te čestice. Gde je postavljen, kako je postavljen. Da, ima i toga. Znaš, ima gomila stvari i ne možemo da pričamo dok ne odemo da pogledamo, ok, tu je taj senzor, da vidimo šta je u stvari njegov, mada i on pokazuje maksimume u isto vreme kad je ostala tri, samo eto nije ista veličina. Da, malo je niža, ali mislim često je crven ili naranđast. Jest. Koliko je, da kažem, životni vek tih senzora, u kom periodu se oni mogu smatrati relevantnim za merenje? Znaš šta je, negde kad sam pričao o tome sa profesorima sa fizičkog fakulteta, oni su mi rekli da će to biti sigurno godinu, dve. Prilike nakon toga ti elektroliti već počinju onako malo da usporavaju. Ja nisam siguran, mi smo tek postavili, znači, negde februara i držat ćemo narednu grejnu, da, sezonu i onda već treba razmisliti o nabavci novih. E sad, lepa stvar je da
profesor koji je radio merenja, koji je baš upoređivao senzore sa ovim referentnim, zaključuje da čak i nakon godinu, dve, 90% je slaganje, što je prilično dobro. Problem je samo što referentni će svake godine biti kalibrisan i svake godine ćete znati to je to tako i trajaće vam 100 godina ako treba. Ovi neće. Jednostavno vremenom će polako da pokaže, otići će u neku prošlost i to je to. Nabavit ćemo nove. Da. E sad, pomenuo si referentne. Mene interesuje da li znaš koji je uopšte postupak, odnosno procedura da Zaječar konačno dobije referentne merne stanice koje možemo da kažemo svaki dan to je to i koje će imati obaveštavanje da za ugroženu populaciju, znači one koji su bolesni od nekih bolesti vezano za respiratorne puteve i za starije ljude, stariju populaciju, kardiovaskularna oboljenja, kako da obavestimo u realnom vremenu da ne treba da izlaze? Pravno gledano, stvarno ne znam kako ide procedura. Znam da Zaječar već ima realna merenja za sumpor dioksid, za ugljen monoksid i za azot oksid i da je ta merna stanica nekako supa postavljena. Pretpostavljam da bi trebalo podneti zahtev verovatno Ministarstvo zaštitu životne sredine ili nekome od toga i pretpostavljam da bi možda morali i sami da financiramo, ali u ovom trenutku stvarno ne bih znao da vam kažem ni kolike su, kolika sredstva treba izdvojiti, ni ko to treba da kontroliše, ni ko je zadužen za kalibrisanje kasnije na nivou Srbije. Pretpostavljam da bi Zavod za zaštitu javnog zdravlja Zaječar trebao da preduzme tu neke korake, ali opet kažem da ne upiramo prstom, nisam stvarno se bavio pravnom procedurom. Meni je ženom ove godine je bio cilj, ajde da nabavim senzor, da imamo neki broj s kojim možemo da izađemo, ajde da dovedemo neke stručnjake i to ćemo raditi na jesen, da malo pričamo o zagađenju i ajde da polako pripremamo grad za jedan korak ka nečem zdravijem. Da, inače, ovi senzori za građansko merenje su, da kažem, globalni pokret. Kad odete na sajt senzor.community, izlazi jedna mapa gde ima na hiljade, možda 12 i milion, 12.000 tih senzora. 12.000, cijelo je, Nemačka je prepuna. Evropa je prepuna, mada ima i Amerika, Afrika, svakom kontinentu ih ima. Ali recimo zanimljivo, kad otvoriš mapu, vidiš Nemačka je onako, baš oni baš vode računa o tome. Da, baš ih ima dosta. Da. I evo jutros kad sam otvorio, onako manje više Evropa je bila zelena. nekad je onako šarena, ali pogotovo ovi naši krajevi na Balkanu. Da, mi smo. Ali jutros je bilo zeleno jer niko se ne greje u ovom trenutku. Eto, da pozovemo i gledalce da mogu slobodno da pogledaju značine sajt sensor.comunitu. Objavit ćemo, možemo da objavimo posle tačan link ovde, da ne bih na pamet, jer što mi je to na telefonu podešeno i ja svakog jutra, svaka dana pogledam nekoliko puta da vidim baš šta se dešavalo. Dobro, to je, mislim, jedan veliki problem koji sam si rekao koji se teško rešava i rešava se uz puno para. Evo, ja hoću sve vas da pitam i tebe, Miloše, i tebe, Tara, šta mislite kako bi mogao taj kompleksni problem da se reši? Postoji neki put, ste razmišljali o tome kako bi mogli da rešimo? Yes. Ajde, Tari, malo da damo reč, pošto nije rekla ništa od početka emisije. Kako bi rešili problem? Pa dobro, ja sam nisam nešto bavila zagađenjem, baš konkretno u Zaječaru, tako je. Ali pre svega treba se digne svest građana Zaječara. Bilo bi lepo kada bi, na primjer, svakog dana, ne znam, sat vremena, dva dobijali te poruke o samom zagađenju vazduha i onda bi mogli mi da se upravljamo. Da li možemo izaći na trčanje, ovako, ili da šetamo, ne znam, pse, ili bi bilo pametnije da ostanemo kod kuće. Tako, to bi možda bio neki prvi korak da prvo svi imaju te neke informacije i da im svaki dan, svaki čas budu dostupne. Jer koliko starih osoba možda nema pristup ili internetu ili ne znam da koristite sve mreže i onda treba i njima da dostavimo sve te informacije. Kao neki bulk SMS koji bi obaveštavao građane.
pametno. Znaš šta, tu je veliki problem, veliki problem jeste svest ljudi, jeste i obrazovanje ljudi, mnogo malo ljudi i zna koje su posljedice vazduha koje udišemo, ali po meni, kao i sve, kao i đubre na ulici i sve, sve su to neki komunalni problemi o kojima bi prvo trebalo da brine država, a posle toga i grad. Mi možemo da vidimo na primjeru da nama ne cvetaju ruže po pitanju zagađenja nigde u Srbiji. Tu smo negde mi, Bosna i tako dalje, smo prednjačimo po tome. I prvo bi znači, trebalo da krene, po meni bi trebalo da krene od ozgo, znači da se radi edukacija ljudi po pitanju životne sredine. E, druga stvar je edukacija ljudi po načinu grejanja, odnosno kakva su nam ložišta, pa čak i proizvodnja struje. Ako ste primetili, u poslednje vreme se počela je debata o tome, o atomskoj energiji na teritoriji Srbije. Koju podržavam? Koju podržavam i ja. Tako da je to samo me strada Grčić ne bude direktor elektrane. Ne, to bi moralo. ali šalim se, znači tu je neki, tu bi moralo da bude i neka licenca i to bi neko morao da obučeno osoblje vodi, mislim, to nije za šalu, definitivno, ali kažem, termoelektrane su nešto na šta ne bi smeli da se oslanjamo, to je prvo. A drugo onda ni način loženja kao u Zaječaru na mazut i ova individualna ložišta bi morali da edukujemo ljude šta smeju da rade. Kažem, prvo je stvar države, jer recimo ugljevi koji se prodaju na teritoriji Srbije realno ne bi ni smeli da budu u upotrebi neki za loženje i za grejanje ljudi. A onda posle i gradovi sami po sebi morali bi da promene. Razlika recimo između Bora i Zaječara, pomenuo si sam da Bor nema problem sa PM10 i PM2,5 česticama, je taj što je veliki deo Bora na centralnom grejanju. I onda u suštini imaš jedan izvor zagađenja, nemaš ih milion izvora zagađenja, imaš taj jedan izvor zagađenja, tu toplanu, i onda se to drastično smanjuje, a mi smo ovde u gradu Zaječaru imali situaciju da se nama radi antikampanja na toplanu. Prvo smo imali onaj problem sa privatizacijom kampanje, toplane kada su, je mnogo ljudi otišlo, pa smo onda imali loše grejanje kad se isto dosta ljudi. I treća osnovna stvar, znači za grad koji ima prekomerno zagađenost česticama, nestvarno je da imamo jednu od najvećih cena tog centralnog grejanja. To sigurno neće privući ljude da se priključuju. Znači, mi moramo kao grad da subvencionišemo. Ja sam često od gradskih čelnika slušao priču da su u suštini oni koji su na centralnom grejanju maltene štetočine zato što ih ostali građani subvencionišu od poreza. Mi moramo takve stvari da subvencionišemo, jer subvencionišemo ne njihovo grejanje i ne njihovu cenu grejanja, nego naše zdravlje. To treba objasniti ljudima. Mi kada subvencionišemo grejanje i kada subvencionišemo čistu energiju, mi subvencionišemo naše buduće zdravlje i zdravlje naše dece, a ne cenu koju će neko da plaća za to grejanje. Pa da, mi smo ušli u taj neki vrtlog gde se sve više ljudi isključuje sa centralnog grejanja i samim tim grejanje poskupljuje, mislim. I gubici su. Logika je obrnuta veći, da se što više ljudi greje na centralno grejanje kako bi to grejanje bilo jeftinije. Da. Isto tako možda je jedno od rešenja da se priključci daju besplatno domaćinstvima koji žele da se priključe, to jest kućama. Jer znam da je, možda ne sad, ne znam sad kakva je situacija, znam da je ranije bilo i po 100.000 dinara, vi morate da pratite priključak pa evo kao ti, kuće. Evo ti dve mere. Znači, jedna mera da bude u vidu priključaka, druga mera da bude da se spusti cena grejanja i da mora će to grad ili da iznađe troškove da predstavi recimo evropskim fondovima, da predstavi da je veliki problem u zagađenju i da hoće da subvencioniše to, da nekako nađe izvore finansiranja za tu stvar, da subvencioniše cenu i onda bi kad bi cena grejanja u suštini došla na nivo da kad bi on greo na ugalj ili na pelet, kad bi mu to bilo mnogo skuplje u odnosu na centralno grejanje, krenuli bi ljudi masovno. I treća stvar koju mi ne radimo u Srbiji,
a koja se recimo negde, u nekim zemljama Europske unije radi, kada se radi nova zgrada, uz projektnu dokumentaciju stoji da ta zgrada mora da bude priključena na centralno grejanje ili na neki drugi obnoviv izvor energije koji nije ugalj, mazut i tako da i struja. E, i onda čovjek kada uđe u zgradu i kada kupi stan u toj zgradi, nema odjavljivanja. On zna šta je kupio i sa kojim rizikom je kupio. Ovde kod nas je došlo da su se pola naselja odjavili i sada imate i one 10% ono naplaćivanje, mislim... Energija kroz zidove. Da, i još jedna stvar, malo sam odužio, ali jedna stvar koja mora kod centralnog grejanja da se uradi u Zaječaru, mora da se uvedu termoregulacione glave, da ljudi mogu da kontrolišu nivo energije i mora da se meri utrošak toplotne energije. Znači, da bi ljudi znali, jer vi imate situaciju sad, posebno po naseljima u Zaječaru, imate situaciju da ljudi zimi otvaraju prozor neki koliko je toplo, ne mogu da regulišu, a sa druge strane to plaćaju toliko koliko plaćaju. Ovako bi mogli u slučaju recimo da zimi neće da greju jednu sobu, isključe, ali im stiže po potrošnji. Ne ono što je ranije rađeno da bude merni instrument da bude na nivou cele zgrade, pa kao ne, nego do svakog stana, odnosno vertikale bi morale da se prebace u hodnike, ne da idu kroz stanove, da se prebace u hodnike i onda da se za svaki stan meri. I to su neki gradovi uradili u Srbiji, upravo od Evropske banke za obnovu i razvoj su dobili te fondove da to urade i neverovatne rezultate su postigli i sa cenom grejanja i sa brojem korisnika koji su priključeni na sistem. Dobro. Mladene, šta ti misliš? Pa, znaš kako, jeste, to je prva sezona, ali s druge strane, mi imamo veliki broj kuće, nisu stanovi zgrade pravljene za tako nešto. Rešenje po meni bi bila jedna isto tako ali gasifikacija. Prelazak na gas. Mnogo je bolji procenat sagorevanja. Mnogo je manje bilo kakvih procenata ono PM čestica ili nečeg što bi izašlo. Kontrola bi bila baš onako, svako bi mogao da kontroliše svoje i prostorije i temperaturu koja mu odgovara i isto bi bilo potrebno uvođenje. Tako da ja tu vidim neku šansu Zaječara. Kažem još jednom, to je sve neka trenutno u ovom trenutku naučna fantastika, jer treba stvarno izdvojiti sredstva za to. Ali glavni je problem što mi nemamo gasovod, mislim nemamo aktivan gasovod. Tako je, ali na kraju krajeva ako imamo veliki broj potrošača i ako imamo recimo i obavezu ili gradske toplane ili recimo sad škola koje trebaju baš da moraju da se greju, znači ukoliko bi samo one prešle da recimo toplana mora da pređe na plin, onda bi se već javila potreba da se taj gasovod izvede. Nije to nešto... Nije jeftino, ali ne verujem ni da je nešto sad nenormalno i da je ono mnogo, mnogo godina daleko od nas. Znači, u svakom slučaju mislim da o tome treba razmišljati kao i ovom putu Zaječar Bor preko nekog ličeva koji smo čekali godine, ali imamo taj put. Tako da ono, postavimo sad, ok, ovo su nam želje, pa ako mi ne stignemo, neko će stići. Znaš, tu se apsolutno slažem s tom, možda i možemo pričati o gasu, jedino što je sad cena gasa onako malo diskutabilna stvar, ali ono što mene brine, kao građana Zaječara, kao nekom kom deca rastu u ovom gradu, mene brine što mi za njih 20 godina nemamo ni korake, nemamo napisano, mi ćemo prvo da uradimo ovo, pa ćemo da uradimo... Da, sad kad uzmeš i kada ispostaviš šta sve treba uraditi, to je naučna fantastika. Ali da je ovih 20 godina urađeno po nešto, do sad bi sigurno jedan dobar procenat bio rešen. E, isto tako, ja mislim da ako i dalje nastavimo da nam plan za regulaciju toga bude prazan papir, kao što jeste u ovom trenutku, onda to nikad nećemo ni dočekati. Znači, moramo da krenemo korak po korak. Nek recimo, plan za 2025. 2026. bude
izmeštanje tih vertikala, nek bude novi krak gasovoda, nek bude šta god, ali da se nešto uradi. Kod nas je najveći problem što ni na merenju, ni na regulisanju grejanja se ne radi apsolutno ništa. A da li taj gas može da se dovozi cisternama ako nemamo gasovod? Mislim, jedno laičko pitanje, je to suviše skupo ili neizvodljivo? Mislim, nisam siguran koliko bi bila potrošnja gasa na nivou godine za tu planu. Sada kad razmišljam, recimo, bilo je stvarno taj predlog sa cisternama, ali stvarno bih morao da pročuvam, znači, koliko litara gasa koji bi zamenilo tonu uglja, onda da vidimo koliko je naš tona uglja, mazuta, šta već koristimo, pa da vidimo kako bi to izgledalo. Ali to pričaš o toplani, da? Pričamo da samo toplani. Dobro. Mi pričamo o nečemu što moramo da krenemo. Ok, recimo, ajde da kažemo, individualna ložišta su, ali nemamo nešto ni dokaza, ali da su oni kao glavni krivci, ok. Ali jedan deo je i toplana. Veliki deo si uzim. E, pa ajde da vidimo, znači, kako bi to uticalo. Znači, ajde da probamo, kažem, da analiziramo i ovaj njihov otpad i onda da izađemo i da kažemo, proračuni ukazuju da bi nam se ovo isplatilo za 2 godine, 3 godine, 5 godina. Znaš, ali stvarno ne znam u ovom trenutku, to što je to već pitanje za nekog baš onog mašinskog koji se bavi baš tim toplanama, koliko bi bila zamena, znači koliko kubika bi menjalo, koliko tona i koliko mi koristimo i onda možda čak i postoji šansa da bi to bilo isplativo dok ne napravimo neko trajnije rješenje. Ja ne znam koliko jedno domaćinstvo bi moglo da potroši kubika gasa. To nemoj da računaš, to sigurno ne bi moglo da je na cisterni. To je Fermijev. To je već Fermijev razmišljeno. Ako broj domaćinstva Zaječaru puta prosek koji se potroši ponovno, pa imamo neku okvirnu crtu da znamo oko čeg broja čekamo rezultat. Ali to je mnogo cisterni, ima da nam sav asfalt iskopaju. Pa si vidio kako pomenuje malo preput Zaječar. Zaječar bolje, si vidio na što liči. Mislim, od tih kamiona koje prolaze. Što se toga tiče, da se mene pita, što kaže Đuro, niko me ne pita. Ja nemam rešenje, razmišljao sam, ali nekako mislim da je neki put ka rešenju da mi kao grad Zaječar skupimo relevantne stručnjake sa fakulteta, sa instituta, to možemo bar da platimo. To možemo da platimo iz nekog projekta. Da jednostavno da dođu da procene našu infrastrukturu, mogućnosti, da se napravi neki plan, neki akcioni plan, da vidimo da li može, možda će doći do zaključka da ne može. Mislim, sigurno sve može, samo je pitanje koliko para. Seli grad na brdo. I jednostavno Lubničko. Da ti stručni ljudi kažu koji su koraci i šta je najefikasnije i najbolje za nas. To nije nešto što košta kao da mi sad zamenimo celu mrežu, infrastrukturu i tako dalje, ali mislim da bi bio dobar početak u rešenju. Pa, definitivno se isplati pitati nekog pametnijeg. Ne, tu je glavna, u suštini glavna stvar je što mi kažemo, što mi često kroz izjave i ti si rekao i ja sam rekao danas, to je naučna fantastika, to je skupo, to ne može, a mi u stvari nemamo ni predstavu. Pa da. Znači, nemamo realnu predstavu koliko bi to moglo da košta ovaj grad. I da li je moguće nabaviti ta sredstva. Možda je realno moguće. Znaš, neko bi ti rekao pre 20 godina, neko bi ti rekao da ne može da se napravi postrojenje za prečišćavanje vode. Pa su neki gradovi dobili pare za to od Evropske unije i uredili to. Jasno, grad Zaječar sigurno nema ta sredstva, ali postoje ti fondovi za energetsku efikasnost, za životnu sredinu, tako da ništa. Jer u ostalom i to Evropi nije u interesu da postoji neka tačka koja zagađuje, jer to je vazduh, mislim, to ne mogu oni da stave granicu i da naš vazduh ne stiže do njih. Tako je, tako je. Dobro, bilo bi dobro da sad posvetimo vreme malo našoj Tari. Tara Lazarević, učenica 3. razreda Zaječarske gimnazije. Ti si bila pobednica, osvojila si prvo mesto na jednom interesantnom takmičenju. To je Svetska olimpijada zaštite životne sredine i održivog razvoja. Da. Pa reci nam nešto o tom takmičenju. Kako se održalo, o čemu se radi,
kakva su bila pitanja, kako si se spremala i tako dalje. Dobro. Ovo je relativno novo takmičenje i ovaj put je bilo online, s obzirom na finansijska sredstva najviše, ali i opet nekih mera zbog korone. I tu su učestvovali djeca iz cijelog sveta, svjetska olimpijada. Bilo su djeca sa Balkana, Ukrajina, Rusija, u suštini najviše možda Azija i Evropa. I znači imamo neka tri goruća problema trenutno i treba da nađemo inovativno rješenje i samim tim rešimo jedan od tih problema. Da, kao studija slučaja, pa vi rešavate taj problem, je tako? Pa da. Aha. I jedan od njih jeste bila dekarbonizacija, onda čini mi se da imalo i za vode neko zagađenje i kako možemo biomasu iskoristiti bolje nego što se koristi ovih dana, mislim godina. Koliko je bilo takmičara? Mislim, ali globalno sigurno je bilo dosta. Oko 200 čini mi se. Oko 200. Da. I bili smo podeljeni u juniore i seniore. Seniori su bili treći i četvrti razreda, juniori prvi i drugi i čini mi se da je bilo iz osnovne škole. Ali mislim da niko konkretno iz Zaječara nije bio na tom, da to više je. U Beogradu su ljudi znali za to. Koliko je bilo iz Srbije? Imaš uvid? Uf, tačan broj. Čini mi se da nas je bilo petoro samo za srednju školu. Bilo nas je relativno malo. Da nije kod nas to još toliko, da kažem, popularno, ne znam toliko ljudi o tome, da se više interesuju neke druge države nego mi. I ali je bilo neke ovdje selekcije za takmičenje? Da, imala i nacionalna olimpijada i onda najbolji učenici idu na tu svjetsku. Dobro. Tako i ove godine isto. Mislim, sad zatvorene prijave, ali eto sljedeće godine ko želi može da učestvuje. Evo, ako da gledaju tvoji vršnjaci, mogu da se prijave za sljedeće takmičenje. Znači, to je sedite ispred kompjutera i tako, imamo znači komisiju stručne sad već ljude. Uglavnom su svi završili neki deo ekologije i stručnici su znači u nekoj oblasti. I njima prezentujemo svoj rad, imamo 10 do 15 minuta za samo prezentovanje. To je takmičenje, mislim, trajalo cijelog dana, baš je bilo psihički možda naporno, pogotovo za komisiju. I onda oni određuju pobjednike, imali smo i ceremoniju dodjele i trajalo je nekih nedjelju dana sve to ukupno. Dobro, a odakle tvoje interesovanje za životnu sredinu, za održivi razvoj? Ovako, imaš posebno interesovanje što se tiče te oblasti. Kako si se spremala za takmičenje? Mislim da su me prirodne nauke od uvijek interesovale. Sad ta zaštita životne sredine nikad mi možda nije bila broj jedan, više sam vukla ka matematici, ali biologija mi je dosta postala zanimljiva. Naišla sam na to takmičenje i htjela sam samo da vidim šta je, kako mogu da se snađem, da li mogu biti inovativnija i posle samo istraživanje, čitanje radova i onda samo i rješenje i tako je sve išlo. Aha, dobro, gledala si vjerovatno koje su bile pitanja i kakva je bila procedura tokom prethodnih takmičenja. I ovo je bilo prvo takmičenje. A to je bilo prvo? Da, ovo je baš bilo prvo, baš je probijenje leda bilo. S obzirom da smo, mi smo inače organizatori samog takmičenja, tačnije Centar za talente Nikola Tesla, to je već u Beogradu. I eto, znači njih je počela, pokrenuli su samo tu inicijativu za takmičenje i baš se lepo pokazalo i nam sad će sljedećih godina sve više i više centara i zemalja da se priključuju. Dobro, odlično. Naši ljudi su organizovali jedno globalno takmičenje gdje je bilo puno učesnika i veliki eto, uspjeh. Naša Zaječarka je pobedila na prvoj olimpijadi. Ali ja nisam čuo još uvijek iz tvojeg izlaganja šta je bio tvoj konkretan rad. Ja sam uzela dekarbonizaciju, tačnije smanjenje ugljen dioksida iz atmosfere. Napravila sam projekat ugljeničnih farmi koji bi sakupljali višak ugljen dioksida iz atmosfere i onda bi zemljište bilo obogaćeno njime, davalo bi veće prihode i rešilo bi nekoliko problema iz agende 2030. Naprimjer, više ima prihoda, glad se u neku ruku rešava, onda čim se ugljen dioksid smanjio, lednici se manje tope, pošto sve to izaziva na globalnom nivou.
I konkretno ja sam radila za projektovanje u Srbiji, u Vojvodini, s obzirom da je tu ravnica i mislim da tu Vojvodina trenutno ima najviše potencijala. Videla sam da su već počeli sa nekim projektima, ali ne znam dokle su stigli, s obzirom da je posljednja informacija od prošle godine samo da su izašli na teren i posle toga ništa. E sad, ajde malo za one koji budu gledali i slušali ovaj podcast Ugljenična farma. Kad kažeš Ugljenična farma, može nekom da zvuči onako strašno. Šta je Ugljenična farma? A, pričaš o ravnici, da li biljke neke gajite? Kako funkcioniš? To bi trebalo da se odrede tačne biljke koje znači imaju najveći kapacitet da upiju taj ugljen dioksid i da ga kažemo stave u zemlju. Zemlje, svi ti mikroorganizmi u zemlji bi oni koristili i onda bi hranili više biljku i tako bi imalo veće prihode. Sad, eto, rekla sam, ravnica je možda najpogodnija i oko nje ne bi trebalo da postoje fabrike neke koje bi mogle da ispuštaju sve te gasove. Bilo bi lepo onda tu da se zasadi određeni tip drveća kako bi on upijal još više ugljenika. A sad, konkretno, koje biljke, koje drveće, to ne mogu da kažem, to mislim da treba neko stručan opet da kaže. I, na primjer, kompostiranje, to bi bilo lepo isto se organizuje iz, na primjer, okolnih sela, gradova, da se dovozi sav biorazgradiv materijal na tu farmu, da se sadi, se, mislim, postavlja u zemlju, to će sve da se razgradi vremenom i tako se opet obogaćuje zemljište i sve to daje veće prihode. Ja sam u jednom slučaju gledao, ja mislim da je bilo na nekoj od ovih televizija, da li je bila Nacionalna geografija ili bio Discovery, i bila je priča, i to posle toga nisam mogao više da nađem, ali je bila priča o nekom gradu u Švedskoj, ja mislim, koji je prvo što je uradio, u nekoliko stupnje radio na upravo tim nekim problemima, konkretno ovdje je bio gorivo bilo u pitanju, i onda su oni krenuli, prvo išla edukacija stanovništva u tome šta je biorazgradivi otpad i kako ga odvojiti od ostalog otpada. Onda su krenuli u prikupljanje biorazgradivog otpada i onda je njihovo javno komunalno preduzeće krenulo da pravi farmu biorazgradivog otpada, odnosno organskog otpada, od koga su sad, ja ne znam tačno koje metode, ali nekim taloženjem se dobija biodizel, se dobija taloženjem i oni su uspeli, opet ne znam da kažem kroz koji period, ali uspeli su da obezbede da grejanje grada bude besplatno i da bude na tu biomasu, da prevoz gradski ide na biogorivo i da bude besplatan u tom gradu i da na razliku onog viška koji stvore biogoriva su uspeli da obezbede da ta preduzeća javna i toplana i ovo primaju plate i sve to da bude jedan zatvoren sistem samo od otpada koje građani stvore. Znači, to je meni bilo onako neverovatno, grad je negde otprilike sličan Zaječaru, tu negde 50.000. A mi ovde ništa ne bacamo. Tako da... Smo koji Japanci. E sad, verovatno bi to imalo, morala bi onako edukacija čvrsta da se radi, jer ljudi... U, da. Dobro, potrebna je i infrastruktura da se... I da je to. Jer nikad neće zaboraviti, znači, ne, 2000 neki, postavljeni su oni rešetkasti kontejneri za PVC, i ja gledam, rekao, kao jedna lepa stvar da se nešto desi, znaš, da eto počnemo da recikliramo plastiku, a ovaj moj, znaš, drugar, kaže, koliko su ljudi glupi, oni bacaju plastične flaše da bi neko drugi zaradio pare. Znaš, i ti tog momenta shvatiš, to je taj mentalitet, ništa se nije se promijenilo, eto, to je ta edukacija, to je ta kultura na kojoj treba. Dobro, ja imam drugi primjer, u Avnoju isto postavljen taj kontejner i ja tako sedim sa terase, ono, gledam, dolazi kamion koji skuplja đubre, skuplja kontejnere, ove regularne, i ovaj kontejner sa PVC ambalažom, op, u isti kamion. Dakle. Što ja bacam, odvajam flaše. Ali evo, jedna mala vest, 7. 8. maja biće otvaranje bašte Makersa. Možda ćemo kasniti malo kao i sve, ali već treba tada budemo čvrsta. I jedna od stvari koje ćemo baciti jeste komposter, konačno. Znači, evo, krećemo sa tim. Super, super. Dobro, to sam teo i posle da te pitam pred kraj emisije. Evo, samo još nešto da
bih hteo da pitam, koliko su tvoji vršnjaci, koliko imaju svest o održivom razvoju i o očuvanju životne sredine? Da li su, mislim, kao jako mladi, ne znam koliko su zainteresovani za te stvari i vide te probleme u svakodnevnom životu? Pa mislim da nisu toliko, da baš u maloj meri, da sve negde u podsvesti znamo, čujemo na predavanjima, ali da to samo više buđe i izađe, da niko ne obraća toliku pažnju. Ali opet mislim da neko nešto mora da pokrene, od jednog da krene i onda da će sve to mnogo lakše i brže se širi. Sad vratit ću se na ovu priču baš o grejanju. Prošle godine imali smo protest, mislim, u školci, zbog grejanja u našim školama. I opet ni to ne bi zaživjelo, imali ste znači ideju koliko vi već godina radite u školi i znate da nema grejanja. I onda je morao jedan da se pobuni, da od njega sve to krene kako bi se proširilo na sve i onda nas je sve uhvatio taj krug i onda smo svi išli. I oni koji možda nisu ni razmišljali o tome, nije im to ni padalo na pamet, ali moralo je od nekog da krene. Tako da mislim da za sve mora jedan da bude, da čvrsto to hoće, da sakupi jednog dvoje i onda se sve to širi u krug. Tako da mislim da je sve moguće, ali mora da postoji neka inicijativa, ne samo ovako pričamo, a niko konkretno neće ništa. Da neko motiviše i mobiliše te mlade ljude. Pa dobro, pa, to mislim, jeste realnost. Logično, kad imate 15-17 godina, mislim, prioriteti su vam, da, sem škole, druženje, izlasci i tako da. Nije škola. Tako da. Škola je nešto što se mora, ne, ovo je nešto što je lepo. Slušaj, i realno kad, pošto imam neke iskustva iz svog nekog srednjoškolskog života, o tim protestima mnogo lakše mobilišeš kad treba da se izađe iz škole i da se ne ide na nastav. nego kad treba nešto konkretno da se radi. I kad su neke aktivnosti koje podrazumevaju odsustvo sa regularne nastave. To sam i ja, ti nisam mi dobro. Tako da, to je uvek išlo onako lako. Kad treba da se organizuje štrajk i kad treba da se ne ide u školu, to ide lako. A ovako kad trebaš van nekih školskih aktivnosti da motivišeš omladinu da krene da radi nešto konkretno, onda to ide malo teže. Ali dobro, i tu ima koristi. Mislim, ipak neko ne razmišlja o tome, pa krene, ajde, gde svi Turci tu i mali mujo, pa posle malo razmislio o tome u nekom delu svog života. Jeste. Dobro, mladine, evo, dosta toga smo pričali. A malo toga rekli smo. A malo toga, malo toga predložili za rešenje. Znam da imaš planove za budućnost, malo pre si rekao deo toga. Šta planiraš da radiš tako u narednom periodu zajedno sa nama i sam? Pa evo ovako, znači, odobrili su nam budžet sad za naučni klub za sledeću godinu. I sad, prva stvar, znači, Makers Lab će dobiti jednu baštu u onom malom delu iza i to će biti neka naučno-eksperimentalna bašta. Imaćemo jedan mali staklenik, imaćemo neki prostor gde će bazene za prirodno počišćavanje kišnice, gde će biljke same da počišćavaju vodu, pa ćemo da vidimo kakav je ulaz i izlaz. Komposter i ja planiram da ubacim jednu kao učionicu na otvorenom, da postavimo tablu u dvorište i da vidimo kako će to da izgleda. Tako da to ono nešto čemu sam baš onako radujem da vidim i to je već negde maja meseca, bit će jedno otvaranje, ja se nadam. Druga stvar, naučni klub je ove godine rešio da malo izađe o javnost. Znači, prva godina rada nam je bila, posvetili smo se bili gimnazijalcima, aktivirali smo ih, videli smo da ovaj kviz ide fenomenalno, svake druge nedelje skupi se po njih i 35, ali nemamo mesta više za nove neke ekipe. Pa čekamo sad ako napravimo baštu da izađu malo napolje za ovo lepo vreme. Ali dogovor je da pokrenemo jednu seriju predavanja i da pokrenemo jedan podcast koji će se, tako, nekih par epizoda gde će ljudi sa strane stručnici, znači
mi nemamo, izgubili smo nekako tu kulturu dolaska tih predavanja naučno-popularnih i ljudi koji su tu i mi smo malo i daleko nekih većih univerzitetskih centara. E, uspeli smo da obezbedimo sredstva, imamo neku listu gostiju koje planiramo da pozovemo i hoćemo da uključimo što više građana za početak u taj neki proces priče o nauci, a onda polako širimo dalje. Dobro, super, jedva čekamo. Ne, takođe. Smo, šta treba? Pa ne, to definitivno da ćemo svaki vid podrške pružiti takoj nekoj inicijativi, jer definitivno to je ono što gradu Zaječaru fali i priča i slušanje i fali nam i dijalog. Mm-hmm. Znači, vrlo često pričamo, a ne čujemo se međusobno šta pričamo, tako da su sve te inicijative dobrodošle i ja mislim da će imati mm-hmm. nekog efekta. U krajnjem slučaju, ako njihove generacije shvate da moraju da brinu o zaštiti životne sredine, pošto naše očigledno nisu shvatile, opet smo uradili nešto. Neko mora da kaže, ajde da mislimo, pa... Znaš, meni je uvek bilo nejasno, ono što, ajde, meni je bilo nejasno da, kad je u pitanju vazduh nema niti političku, niti versku, niti nacionalnu pripadnost. Socijalni stalež. Svi dišemo isti vazduh i nije mi jasno da oko takvih nekih osnovnih pitanja ne možemo da se složimo i da radimo u našu korist. Samo kapitalizam, to je to. Znaš, ali mi nemamo, ja verujem da Zaječar nema industrijsko zagađenje i jednostavno, ok, eto, nemamo para za kvalitetan ugalj, nemamo para za PVC prozori, zamenu stolarije i svih ti energetsku efikasnost, da smanjimo potrošnju i na kraju krajeva setimo se tri pračeta njegovog, kad ste bogat, lako je ostati bogat, jer bogat kupi najbolje cipele i one mu traju 10-20 godine i ne mora. Kad si siromašan, to je mnogo skupo. I onda svake godine mora da kupuješ nove cipele da su ti se ove raspale. E, o tome se radi. Jednostavno, u jednom momentu ćemo morati da kažemo, ok, ovo je malo skupije, ali ima da nam traje. Tu se apsolutno slažem. Ja stalno pozivam na to da i što se tiče grada, i što se tiče kompanije u ovom gradu, svi moraju, jer na kraju iz ove tvoje priče i taj bogat i taj siromašan završe na isto mesto. Isti vazduh. Isti vazduh diš. Pa je to. Dobro, super. U moje lično ime da vam se zahvalim što ste došli. Hvala na pozivu. I biće mi čast da moj kolega Miloš odjavi ovu emisiju. Ništa, ljudi, hvala vam što ste došli. Hvala vam što smo pričali na ovu temu i do sledećeg slušanja. Pozdrav.